više zapravo portal gde sve nezadovoljne mušterije, svi nezadovoljni klijenti, nezadovoljni potrošači mogu da se na neki način požale na nešto, na neku uslugu koja im nije bila adekvatna. Nikadviše.com je ta neka javna knjiga utisaka o lošim iskustvima. Nezadovoljni potrošači nam se mogu obratiti, ostaviti komentar, ali ono što jeste sam cilj našeg sajta i naravno našeg projekta, da ti komentari dođu do ciljne grupe. Smatramo da mi na taj način možemo da pomognemo i kompanijama i potrošačima. Dakle, nije to samo jedan forum ili društvena mreža ili neko mesto gde ćemo izraziti nezadovoljstvo, već to zaista ima cilj da dođe do tih firmi, do tih, da kažem, klijenata koji su nama važni da poboljšaju kvalitet usluge ili proizvoda. Nekako bilo bi malo besmisleno da se zadržimo samo na tome da iskažemo nezadovoljstvo, da nekako nemamo povratnu informaciju. Tako da radimo na tom i mislim da je zaista jedna pozitivna priča i za sam grad i za naše građane. Neko može da ostavi za jednu firmu recimo 100 komentara. Razmišljali smo o tome i sam sajt sadrži anti-spam sisteme koji ne dozvoljaju da jedna osoba sa jednog emaila, sa jedne IP adrese ostavi više od određenog broja komentara u toku dana, u toku nedelje, u toku meseca. Postoje uslovi korišćenja sajta koji ograničavaju i odgovornost nas kao objavljivača, ali i odgovornost i identitet svih ljudi koji ostavljaju komentare na sajtu. Ideja je da uradimo nešto dobro za društvo, da probamo da napravimo neku promenu, a da to utiče na sve, a ne samo na ljude iz našeg okruženja.